Opšte udruženje preduzetnika Stara Pozava osnovano 1965. godine kao udruženje samostalnih zanatlija, koje je tada izgradilo i svoj zanatski dom, počelo je sa rekonstrukcijom zgrade. U planu je da prostorije gde su se nekada okupljale zanatlije ponovo budu privedene toj nameni i da budu prostor za edukacije, o čemu će biti reči i na vanrednoj skupštini udruženja. Pošto smo dosta radova izvršili ovde na domu, pa bi trebalo da prezentiramo sve radove, šta je odrađeno, šta treba da se radi, da pozovemo sve preduzetnike da se priključe, da se vidi da je ozbiljno krenulo u obnovu zanatskog doma u smislu da ćemo napraviti jedan centar gde će preduzetnici imati priliv informacija, gde ćemo moći da organizujemo razne tribine, gde ćemo moći da proizvodimo nove kadrove. Radovi koji su počeli pre godinu dana, zahvaljujući donatorima, teku po planu. Već se rezultati vide, ovo smo predvideli za muzej zanatstva koji će obeležiti taj period kad je Pazova bila najpoznatija po tome. Morat ćemo imati kancelarije koje planiramo da izdajemo u zakup. Ovo je restoranski deo, isto također planiramo da idemo u zakup, da bi iz tih sredstava mogli da finansiramo, da bude objekat samoodrživ. Udruženje poziva sve koji imaju neki stari alat da ga donesu za potrebe muzeja zanatstva.